On i ja svašta smo prošli, a to se sada završava ovde. Ana Ćurčić već danima je u teškom psihičkom stanju zbog turbulentnih svađa sa Zvezdanom Slavnićem. U emotivnoj ispovesti govorila je o najdubljim emocijama i strahovima sa kojima se bori. Za vreme nominacije otvorila je dušu i otkrila koliko je povređena Zvezdanovim postupcima. Sinoć se desila peta faza bola, a to je prihvatanje. Ono sve što je bilo, ja se sada oproštam od prijatelja, čovjeka kojeg sam volela. On i ja smo svašta prošli, a to se sada završava ovde. Ja se sa njim neću više ni čuti ni vidjeti, rekla je Ana pa dodala. Razne faze sam je ovdje doživjela, sve sam gledala, rekla je Ana. Vrata za njim su se zatvorila i to je to. On se mene lako odrekao i to mi je onako baš bez veze. Znam ja kakvo je moje stanje. Mnogo mi je teško, preteško mi je, ponižavajući je, jer smo mnogo toga prošli. Ja sa tim moram da se nosim i nosit ću se. Sebe sam zapostavila zbog njega, a sve se u životu preboli. Teško je to priča, dodala je Ana.